Fudbalere Jagodine kroz 2 dana očekuje revanš susret drugog kola kvalifikacija za Ligu Evrope. Sa mnom je šef stručnog štaba Mladen Dodić. Gospodine Dodiću, u Jagodini smo videli 2 potpuno različita poluvremena i 2 izdanja Jagodine. Šta je ono što ćemo vidjeti u Rusiji i kakva su očekivanja kada je reč o drugoj utakmici? Sigurno da mi želimo da iz te prve utakmice ponovimo samo drugo poluvreme i to drugo poluvreme tokom čitavog meča u Kazanju. I na osnovu tog drugog poluvremena gajimo naš optimizam da možemo da napravimo za mnoge iznenađenje i senzaciju. I kažem, biće izuzetno teško jer upravo to drugo poluvreme je i promenilo mišljenje Rubina o nama. Naime, Rubin polako podiže formu, dobije ekipu Zenita sada u prvenstvu sa 2-1 i sigurno da nas očekuje teži meč nego onaj što je bio ovde, ali kažem sa verom da možemo da ponovimo to drugo poluvreme, onda je i taj naš optimizam realan za eventualnu pobedu i prolaz u sledeće kolo. Kakva je atmosfera u ekipi? Verujem da su fudbaleri dodatno motivisani tim drugim poluvremenom. Pa sigurno to drugo poluvreme daje samopouzdanje. Naravno da smo mi pričali da treba od početka odigrati maksimalno samouvereno, ali dela više govore od reči. To drugo poluvreme je to delo koje govori više od reči i to drugo poluvreme daje samopouzdanje. Igrači su pokazali da mogu ravnopravno da se nose sa protivnikom koji isto pokazuje da je izuzetno jak. Tako da zato kažem jedna izuzetno neizvesna utakmica nas očekuje u kojoj mi tražimo tu svoju šansu. Očekujemo sigurno da ponovimo drugo poluvreme iz Jagodine i da damo svoj maksimum jer jedino tako može da očekujemo povoljan rezultat. Dobro smo odmorili i kao što kažete imamo još 2 dana do početka utakmice i verujem da ćemo uspjeti da pružimo dobru partiju i da izborimo dobar rezultat.